A šta je netjaš? Ili nije sveta nedija? Šta se ne pereš? Nema za koga, strikane. A kako nema? A ona tvoja šura štaloća, šta je s njom? Koja? Za koja? Ona! Neka ga đava odnese koju više pristupi. A šta netjaš? A popustila je, stisla je na rani, daje mi kitiću. A išće od mene kod magareta da prostiš. E, a šta ti ja mogu kad se u to upetlja? Na privat. A idemo ćemo. A di? Idemo s ljudima na balote. A na balote? E. Ajmo ča. A ljudi, dobro je, izgubili smo. Pa moj fjaka, ko ti je kriv? Ha, Bože moj, jedan put izgubi, drugi put je dobro. To te tako ne balote. Ajmo, ajmo ljudi. Jema li još ko da ga sredimo? Ala, ko će, ajde. Ajde ovamo, ča se bojite, ajde naprijed, ajde. Evo nas dva. Evo rišat ćemo ja i moj netjak. A, ma nema mukte, ne. Svaka se pije. Tako? Pa dobro, evo ja bi ti ja stopi grlo. Hoćemo li u litar vina? A ko će pit na prazan štumik? Ha, ha, a mi smo ogladnili. E, da? Moremo po litru i po kil janjetine. E, tako. Evo, justo će biti gotovo. Čekaj. Ćao. More po dva litra vina i po cilu polutinu. Ajde, more. Ne zaliči se, nesrćnjače. Ne znaš ti ove gradske mutrije. Kožu bi nam odrli. Ko te zva? Ajde, reci ko te zva. Oćeš li nećeš, ako ne oćeš do drugih. Slušaj, nećemo te siliti. Ajde. Da. Ajde, dobro. Dobro kad ste navalili. E. Ajde, neć ja će pljuj u šake. A. Dobro. Daj mi bi dobre. Evo, nego muke mi ježove, ne bi bilo pošteno da igram ovako prvu umrs. Evo, strikan. E. Vi ste stari zogaturi. E, pa šta? E, vi ste već u vormi. A mi još nismo ruku uvatili. Pa ko ti je kriv? Pa onda igrajmo ovako. Kako? Evo ovako, je li pošteno? E. Igrajmo za prvu bazu u vino, a drugu ćemo u ranu, eto. Je li tako? E. Pošteno. A pa pošteno. Ajmo, evo ti lipo buli i igrajte prvi. Ajde. Evo. Sad pušaj da nas to mandrlje prvu. Prvu moramo izgubiti brez punta, razumiš? Koji ti je džava? Pa slušaj me, kišta si me vavik sluša. Svaku balotu fali, razumiš? Ajmo. Ajmo, ča. Ajde. Ajde, pa ti bulim. Ajde. Evo. Evo, sad ću ja proći. Evo, prva pa u kamen. Moj, Oskale, pobjegla. Je pobjegla. Ajde, sa lipo. Pazi, vajaj, fino vajaj. Bravo, ka Bog. Kabo! Ajde, Joskane, daj tu drugu kanu prvu. Mali, ajde još jednu! Ajde, sada nećače, ajde za strikanom. Ne vada! Sada bombizaj! Daj nećače i tu drugu. Pađi sada lipo, vajaj ovu. A zašto i pušćamo? Čini kako sam ti reka. Siti se kako ti ono madne izuja na pjaci kopačke. Sićaš se? E, sićam se. E, sad ćemo mi njega i prisvući izud. Hoćemo, gospe mi. Ko? Kako? To! A, Bog! Čekaj, sad ću ja svoje moje dvi. Evo ga! Dobra je ova. Tri. I još ako su ovo četvrt, ono da osta naši punat. Vidi je vidi. Sonce moje! Kabo, ostan! Metlu u ruke, metlu! Škovacera za vas! Šta biste vi za nas? A šta ćeš? Ja ostar, ja mali. Bandoglav, djava će vas dobiti, jel? Ajde, Joskane, hoćemo li ovu drugu zamesu? E, baš čini konat, a pošto je sad janjetina, a? Ajde, vidiš da nimaju ni šolda. Čekaj, da se ti nisi prinaglija ku mašine, a? Ko ja? Ne vriđaj, čuja. Pa čaj. Evo moj. Čaj. Aj, pokaži ti tvoje. Jedno,
ako se ne denjaš škovacijski par, vidiš? Ajde, ajde, dobro, kuragu, sada, kurag. Ajde, reci kako ćemo onda, ajde. Kako ćemo? Kako? Neću nego kil po glavi i bog. Dobro. E, more podba. Podba kilo. Oš podba. Podba kilo. Oš podba. Ajde, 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 sad kuda, pa ću vidjeti, ajde. Ajde, ajde, sad ćemo vidjeti, ajde. Sad ste vi prvi. Ajde. Evo trikne, drži. Čekaj, čekaj. Ajde. Pjuta ti, pjuta. Evo, čekam. Aaaa! Sidija! Sidija ovako! Aha! Ajde, ajde, Sidija, sada! Pušti mene, pušti mene, pušti mene! Izbije! Izbije, ne možeš! Sve mi se čini da je ovo nika njihova vlaška furbarija. A mogla bi i bit. Mali, vidiš li me? Vidim, vidim, rode. A vidiš li ovoga neprijatelja? E, vidim. Udariš li ga ili drito u čivericu, imamo još dva punta. Ajde, ruku ti poljubim. Da u čivericu. Neće ostati da je zrno prosa. Ajde. Ola vlaške prepotence. Karjol u ruke. Bravo, neprijatelju, bravo. Ufanje i diko, Strikanova. Paj sad, paj. Sad je tri naša su, sad sigura. E. Nego, neka vidim. Nego kad ti moga još bekrcu ovu, imamo svi osa. Hajde, Dikane. A kad sam te izda, a? Bravo! Gotovo. Kurbe, vlaške. A? Gore nego kurbe. E, svaka ti čast. E. Svaka ti čast, jesi majstor junačke ruke, pozlatila se. Reka sam ja, bolje se roditi brez nosa nego li brez srića. E. Ajde, kume, da se ne radi, jel, jako ti plaćaš. Jesi vidio, a? Čas sam ti malo prije reka, vlaška furbarija. Je, dobro si reka. Evo spize. Uslasti, ljudi. Baško, a gdje je naše? Evo sad ukrasiće. Pive, velju ja, bi se ti ovako častio i da si pobjedio, a? Da bi se častija. Mm. Bi još ti slaje, gospije mi. A i onda, časti se kisa svoji. Nisi ti športaš. Da. Najprije nisi rekao da ti je netjak ovaki tekničar u balota. E, to, to. A onda još i zaprkaješ, čas te nastukli. Nemoj da ti se to razbije o glavu. Ma šta tekničar? On meni kaže da se ja tekničar. Ne znam ovo bot svog glava ovdje. Ne znam. To si mi netijaka izuja na pjaci. Nećemo se zakarat, ajde. Paško, daj do Nezder još dva altra. Ja plaćam, ajde. Papundek, Musa, Kiko, odte ovamo sedite s ljudima, mašite se. Hvala, poslijem ćemo. Ajmo ljudi, pijte svi.